Cene robe u maloprodajnim objektima iz meseca u mesec prosečno se nisu bitno menjale. Naprimer, u oktobru u odnosu na septembar ove godine porasle su za samo 0,2%. Statistika kaže da je na godišnjem nivou taj procenat ipak značajan. Na mesečnom i godišnjem nivou tabela stope inflacije izgleda ovako. Januar, mesečna stopa inflacije 1,4, godišnja 2,4. Februar, mesečna 0,7, godišnja 3,2. Mart, mesečna 0,2, godišnja 3,6. April, mesečna 0,8, godišnja 4,0. Maj, mesečna minus 0,5, godišnja 3,5. Jun, mesečna 0,2, godišnja 3,6. Jul, minus 0,4 na mesečnom nivou, godišnja 3,2. Avgust, mesečna 0,2, godišnja 2,5. Septembar, mesečna 0,1, godišnja 3,2. Oktobar, mesečna 0,2 i godišnja 2,8. To potvrđuju i potrošačke cene, koje su u oktobru 2017. godine u poređenju sa istim mesecom prethodne godine povećane za 2,8, dok su u poređenju sa decembrom 2016. godine povećane za 3%. U prethodnom mesecu najveći rast cena zabeležen je kod obuće i odeće, čak 2,5%, što nekako navodi na pomisao da cene tih proizvoda skaču onda kada i građani najviše i kupuju, pre početka zimske sezone. Komunalne usluge poskupele su za 0,8%, a zdravstvene za 0,6%. Poskupeo je i nameštaj i održavanje stana za 0,4%, a transport za 0,2%. Ipak ima usluga i roba gde statistika beleži pad cena. Tako se manje trošilo na komunikacije, obrazovanje, hranu, bezalkoholna pića i restorane. Shodno cenama zabeležen je i pad prometa robe u septembru u odnosu na avgust za 4,6%. Ukoliko se ovaj septembar poredi sa prošlogodišnjim, ipak je promet povećan za 6,4%. Za prvih 9 meseci ove godine u odnosu na isti period prošle, ukupan promet robe veći je za 8,6%.